da mi... A šta, a ovi napadi na ovu devojčicu Pavlinu? To je bilo strašno, ja sam bio te večeri, ovaj, to je bio te večeri smo imali u Kolarcu, prvo to je bio koncert Srpska Nova godina, po prvi put u Kolarcu Ćirilica organizovala ovaj, to večer, srpski pojici su bili ovaj, njihov sastav, bio je Gusto Boško Vujačić, bio je ovaj, ko je još bio, bio sam, da, pa to je bilo to jedno umetničko večer gde se prvi put u Kolarcu da otpevano spremte četnici. I onda je, ovaj, da gledaj, znači, ono, srpska mi truba zatrubi iz ovog sela Drenova, povika Draža Vojvoda, spremte četnici. Znači, to su bile dva stiha, ta. I bila je mala Paulina, ovaj, naš drug Ljubinko, nemoj, deto, sine, nemoj da pevaš, ti treba da nastupi, bilo ladno. Ti treba da pevaš večeras ovu kosovsku pesmu, treba da pevaš na trgu. I ona je, i posle toga upoznao sam Paulinu i zagrlio sam je ovaj, jedno divno dete koje peva srpske izvorne pesme i ispalo je problem ovaj, da se to dete praktično raščereči. A smetalo im, sve im smeta što je srpsko. Kažem, to su klasne, oni dobijaju neke, gledaj, oni dobijaju neke neonice. To kada pljuneš Paulinu, ti verovatno dobiješ neki poen tamo kod njih, a neće ti oni platiti ništa za to, nego će ti, ono, kada ti osvojiš Srbi, moćeš da kradeš još malo više. Znaš, to je, pa tu ti Milo Đukanović, cijela ta vlada je išla tako. Mislim, ono, kad pljuneš ono, ti onda možda ubiješ još tri škaljarca ili kamčara, nema problema. Ako baš dobro pljuneš, onda možeš i 800 kila da prebaciš. To je, jer u principu, pa mi, nažalost, kažem, našoj državi, u vlasti, u ovoj, u onima koji su na vlasti, tu je problem da očistimo ljude, da se očiste ljude koji na taj način funkcionišu, koji su ovdje tu ubočeni, da ih naša država hrani, da ih naša država finansira, a oni da je rade ovo to iza leđa. Tako da mi praktično sada u sklanjaju se jednog, ne znaš pred kim smeš šta da pričaš, ne smeš da budeš Srbi ni u srpskoj vlasti. Za kraj bi te pitao komentar ovoga što mediji u Velikoj Britaniji govore da već je spremna sahrana kralja Charlesa i ostalo. Pa šta da radimo? Pa bio je kralj, ispunilo, mislim, gledaj, toliko dugo bio princ. Mogli su mislili da neće nikad ni da čekati. Da, on je, znači, ipak je on uradio nešto svoj život. Oženio je Kamilu i... Pa dobro, uspeo je, ne može se kaži da nije bio kralj. Tako, to je za vizdove. Tvoje knjige ovog puta nisi doneo ni jednu novu knjigu. Pa nisam, ništa, draga Vujić. Radiš? Radim šesti deo, imam još jednu knjigu koju imam ugovor. Treba da isporučim. Radim, pišem. Ovaj. Dragan Vujičić, dosije X, to mi je sajt, imate Vujab Hotmail, mogu knjige se naruče, knjiga ide dobro. I kažem, ova, zaista idu dobro, neću da se hvalim. Onaj ko je pročito, neka pitaju ono ko je pročito, pa neka i on kaže što je. Evo, mogu i mene da pitaju, mogu, ja sam oduševljen, stvarno to. Jedna vrsta onoga što si ti rekao da će polako da nestaje sa interneta, nećeš moći više. Nećeš moći više. Na Googlu, to i nećeš, to, ali u tvojim knjigama ti si postoji, lepo da. Sve. Samo mi je žao jedna stvar, kažem, samo mi je stvar žao, ja sam znao, ali nisam znao će se dešavati ovom. Dakle, svi ovi naši lekari koji su postavili prave zvezde 2020. 2021. Ja sam znao da će to nestati, što nisam pravio u isto vreme drugu knjigu, tako je govorio Bata Trustra, znaš. Eto ti. To nisam uradio i toga sad više i nema, to je sad otišlo. Ovi koji su to govorili kažu da nisu, a ja imam da jesu, isto kao što... U celom svetu... Što ne objaviš?